Ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Dokle Gospod ostavivši učenike, on je kod njih dolazi čovek koji traži da iscele njegovog sina. I pošto nisu uspjeli da ga iscele, on dolazi do Gospoda, pada na kolena i traži da on isceli njegovog sina koga mnogo muči đavo i koji strada mnogo godina. Tada je Gospod rekao: o rode neverni i grešni, dokle ću biti sa vama, dokle ću vas mučiti, dovedite ga amo. I u tom trenutku Gospod je izagnao nečistu silu, demona iz mladica i on je odmah postao zdrav. Kada ostaju sami sa Gospodom, učenici ga pitaju zašto oni nisu mogli da iscele tog mladica. Na što im Gospod kaže: zbog neverca vašega. Jer kad biste imali vere kao zrno gorušićino, rekli biste gori ovoj da pređe sa ove strane na onu i ona bi prešla. Zrno gorušićino je sitno, zrno malo, zrno, i zato Gospod veru upoređuje sa zrnom gorušićinom. Dakle, on od nas traži minimum veru, ali čiste vere, ne ukalja. Vere koja nema ni trunke sumnje u sebi. I onda je naravno da će se ispuniti ono o čemu govori Gospod kada kaže: dela koje ja činim i vi ćete činiti, pa ćete čak šta više činiti dela veća nego što ja činim. Ali je potrebno da u nama nema sumnje, nego da bude vere koliko je zrno gorušiće. Jednom prilikom dva velika podvižnika, dva velika svetitelja, vodeći razgovor među sobom, pitaju jedan drugoga: da li danas postoje ljudi koji mogu da gore premeštaju? I čim je izgovorio tu reč, gora je počela da ide prema moru, na što je on rekao: ne rekoh tebi, nego bratu. I gora je ostala na svome mjestu. Dakle, i danas ima ljudi koji imaju iskrenu, čistu, duboku veru živoga Boga, i zbog tih i takvih ljudi svet postoji. Zbog onih koji se neprestano iskreno mole živome Bogu, mi postojimo, postoji svet, i sve dokle bude bilo sveti Božih ljudi, bit će života ovde na zemlji u ovom obliku koje mi poznajemo život. Braćo i sestre, mi često puta vidimo po sebi samima, kada se molimo Bogu, da više puta ta molitva izlazi samo iz usta, ali ne izlazi iz srca. Da mi izgovaramo određene reči da bismo ispunili zakon, da bismo ispunili ono što Gospod od nas očekuje. A umom svojim i srcem svojim smo daleko od onih reči koje izgovaramo, a pogotovo od onoga kome upućujemo reči molitve. Međutim, nije to nešto što se događa samo nama. I veliki Boži ugodnici, svetitelji, imaju su problem sa rasejanošću. I jedan od velikih svetitelja, sveti Jefrem Sirin, govori je molitvu koju mi koristimo u svim prilikama, osobito u vreme velikog časnog posta. Kaže, između ostaloga: rasejan je um moj, saberi Gospode. Dakle, on, takav duhovni gorostas, moli se Bogu da njegov rasejani um Gospod saberi. Znači, to je nešto sa čim ćemo se suočavati tokom celokupnog svog života ovde na zemlji, ali je bitno da znamo
da uvek treba da upućujemo reči molitve Gospodu, da sabere naš rasejani um i da naš um bude uvek usredsređen na ono što je suština života, a to je ostvarivanje zajednice sa živim Bogom. I dalje dodaje Gospod svojim učenicima preko njih i svim ljudima u svim vremenima: ovaj se rod, misli na demone, izgoni postom i molitvom. Dakle, post i molitva predstavljaju krila čovekove duše i daju čoveku mogućnost da se vide, da izađe iz sebe i da sagledava istinu i život onakvim kako treba da budu, a ne kakvi jesu. Zato je veoma potrebno da se držimo zakona Božjega i ustanovljenog posta. Da ne snishodimo sami sebi, da povlađujemo sebi, govoreći kako je post za nas težak i da mi ne možemo da izdržimo, da provedemo vreme posta onako kako crkva uči, a kako Bog zapoveda. Jer ako znamo zašto postimo, onda će post biti lak. Mi nećemo osjećati nikakvu težinu posta. Ako imamo ljubav prema Bogu, onda ćemo zarad te ljubavi i njegove ljubavi prema nama biti spremni da učimo sve što On očekuje i traži od nas. A Gospod od nas traži srca naša, ne traži naše bogatstvo, ni vlast, ni silu, nego traži srca naša. To je znao starozavetni pravednik, braćo i sestre, kada kaže: Sine, daj mi srce svoje. Jer kad predamo srca svoja Gospodu i kada otvorimo vrata srca našega i dozvolimo da se Gospod useli unutar našega bića, unutar našega života samoga, srca našega, onda ćemo biti mi u Bogu i Bog u nama, onda će se ljubav Gospodnja zacariti u nama i onda ćemo voliti sve ljude ovoga sveta, bez obzira da li su vernici ili nevernici, bez obzira koje rasi ili naciji pripadaju. Jer svakoga čoveka Bog je stvorio po ikoni svoje, po slici i prilici svoje. I u svakom čoveku postoji ta bezgranična lepota koja je Bog darivao svakoga čoveka, samo je potrebno da se potrudimo da je vidimo u drugim. I onda ćemo biti spremni da činimo čudesa, da pomažemo jednim drugim. Onda ćemo moći da učinimo ono o čemu govori Gospod kada kaže: dela ja činim i vi ćete činiti, pa i veća dela od ovih koje ja činim. Samo je potrebno, braćo i sestre, da srca svoja predamo Gospodu i da se držimo one glavne i jedine molitvene želje koja treba da ispunjava naše bice, da tražimo u našem molitvenom obraćanju Gospodu carstva nebeskoga i sile, a da će nam se ostalo dati samo po sebi, jer zna Bog šta nama treba. Sa verom da zaista Bog zna šta nama treba i da će nam uvek uslišiti takve molitve, neka blagoslov njegov bude sa svima nama, sada, svagda i u sve vekove vekova. Amin. Amin.